Zaista idealno mesto da počnete dan u Čurugu. Moderna farma krava, pod konac sređena. Svaki deo dvorišta pažljivo isplaniran, ali pre svega za dobar početak dana zaslužna je srdačna porodica Radišić, tradicionalni Bačvani koji će učiniti sve da se osjećate kao kod svoje kuće. Sa kapije vas odmah dočeka možda i najsimpatičniji član ove velike porodice, mali Milenko, koji vas odmah upozna sa istorijom svoje familije. A onda uskače u pomoć i mama Zorica, koja celo gazdinstvo drži na svojim leđima. Dama puna inovacija i koja je možda i najviše zaslužna što se za farmu Radišić nadaleko čulo. A sve to zahvaljujući njenim sirevima. Cijela priča je počela pre 102 godine, tako da sva tri sektora, to jeste stočarstvo, ratarstvo i proizvodnja sira već vek traju i samo se poboljšavaju kroz godine, gde se modernizuje i farma i mašine sa kojima se obrađuje zemljište, a samim time i proizvodnja sira. Ja sam Milenko Radišić, imam 8 godina. Mi se bavimo poljoprivredom. Ja i tata obrađujemo zemlju i brat, a mami i ja pomažem. Mažem, znači, svi smo jedno veliko čudo. Treba jako puno truda i velike pažnje i ljubavi. Kada prvo gosti dođu, ja se predstavim, pa i onda vodim kroz svoje gazdinstvo i pokažem im krave velike za mužu i kuce i tele. I na kraju, kako se pravi sir. I po Milenkovim rečima možete zaključiti šta je glavni sastojak ove farme. Ljubav prema životinjama i poslu je ono što ih tera da napreduju, da šire proizvodnju i modernizuju farmu. Jednu modernu farmu prvo mora da sačinjava ljubav prema samom poslu i volja za rad i da imate tu viziju gde vi želite da završite. Samim time to vuče i modernizaciju i same farme i mašina i da na takav način olakšate i sami sebi rad. I svake godine, iz godine u godinu, mi našu farmu osavremenjavamo i suprugon uvodi nove tehnologije i nove metode u ishrani, tako da smo od prošle godine uveli miks prikolicu, već jedno 10 godina unazad imamo skreper i to su onako dve velike olakšice za sam rad na farmi. Jasna je politika porodice Radišić. Ne žele da budu robovi tržišnih oscilacija otkupnih cena mleka. Rešili su da sve što proizvedu i prerade i samim tim uvećaju vrednost svoje robe. U štali trenutno ima nekih 28 kravica. U budućnosti je proširenje. I trenutno dobijamo 700 litara mleka. Mi sve preradimo u naše siriće i zatvorenim, znači, procesom proizvodnje, pošto je automatska muža, mleko stiže u našu mlekaru gde se prvi put vidi i na takav način se, znači, smanjuje kontaminacija mleka i dobijamo sireve zaista ekstra kvaliteta. Što se tiče proizvodnje sira, ženski deo porodice Radišić uvek je držao glavnu reč. Moja svekrva je nasledila od njene svekrve, njena svekrva od njene i ja sam sad ovde četvrta generacija koja proizvodi sireve, ali svaka žena je ostavljala neke svoje lične pečate u svojoj karijeri, tako da smo prvo imali sitan sir, onda sitan sir i krišku. Moja svekrva je počela da pravi rolovane sireve, a ja sam se sad odlučila da krenem u proizvodnju polutvrdih sireva i tvrdih sireva sa zrenjem, gde je minimalno zrenje od 3 meseca pa nadalje. I to su naš Čuružano i ambasador koje su moje čedo.
Parmežano, to mi je bila inspiracija zašto da Parma ima parmeđano, a mi Čuružani da nemamo Čuružano, znači i da napravimo neki pečat, znači ovde za ovaj naš lepi čurug. Specijaliteti sa ovog gazdinstva polako osvajaju tržište. Novosadski restorani redovno naručuju sireve sa ove farme. Na sajmovima i raznim manifestacijama takođe su lako nalazili kupce. Ali turističke ture poput ovog špacirunga možda i najviše utiču na dalju promociju mlečnih delikatesa porodice Radišić. Tržište po malim prodavnicama po Novom Sadu i Beogradu ima par restorana kojih uzimaju naše proizvode. U poslednje vreme sve više ljudi dolazi na naš kućni prag, samim time pun nam pomaže i naša turistička organizacija sa organizovanim turama i našli smo se na njihovoj ruti puta sira i meda, gde ljudi mogu da dođu, da vide kompletan proces, znači od samog početka do kraja, degustiraju sireve i ukoliko su zadovoljni da kupe. Znači, to je prodaja sa kućnog praga i to nam zaista puno znači. Budite sigurni da Milenko nije tu samo da zabavlja goste, već i sam aktivno učestvuje u proizvodnom procesu. Doduše, najviše voli poslove na njivi kad sedne u kombajn ili traktor sa ocem, uostalom zato je izabrao mesto za volanom za snimanje razgovora. Ali tu je i da mami bude desna ruka. Počinju farmski poslovi u 8. I šta onda radiš? Eto, idem da vidim krave, kuce, se obiđem malo traktor i to. I onda odem kod mame da vidim šta joj treba, da joj se pomogne oko sireva. I dok se veliki broj njegovih vršnjaka još uvek zabavlja sa igračkama ili kompjuterskim igricama, ovaj mladi gospodin svaki deo svog slobodnog vremena želi da provede na farmi. Zato i ne čudi da sa svojih 8 godina već zna šta bi želeo da bude kad poraste. Ja kad porastem, bit ću poljoprivrednik. Mne se sviđa što ovako, žao mi da ostavim ovo sve koje se sastojim već koliko godina i toga da prodam i bilo bi mi jako žao da ne nasledim tu deo porodice. Iskreno, ne znam, iskreno, stvarno, ceo ovaj život je najbolji. I eto, opet da ponovim i da zamolim neke ljude, samo što trebaju malo da poprave neke puteve ovde kod nas u Čurugu. I to bi jako voleo da se to desi. I kako volim da kažem, ja ne bih dao svoj Čurug za ništa na svetu. Malo šta toga može da se doda za kraj ovog priloga. Jedino se nadamo da će nadležni čuti ove Milenkove reči. Ipak ostavili smo reči mama Zorice za kraj, koja jasno odgovara na pitanje šta je potrebno za srećan život. To ne sve da se zaboravi da je za sreću potrebno malo sira, a iz kompletnog, znači, obilaska vidi se da je za malo sira potrebno puno ljubavi.